Sipat ću u vanglicu 200 ml mlakog mleka, 8 g suvog kvasca ili 20 g svežeg, malo šećera. U kvasac dodat ću 50 ml ulja, 2 jaja i 100 ml mlake vode. Dodat ću brašno i zamesit ću testo. Malo soli, pola kašičice. Testo ću sad dobro da umesim na sto i da ostavim da nam raste nekih 5 do 20 minuta. Evo i dalje je pomalo lepljivo. I sad čekamo da jedno raste, a u međuvremenu pripremit ćemo fil. Za fil nam je potrebno, ovdje ima 250 g mlevenih pečenih lešnika, treba nam jedan vanilin šećer, korica limuna ili pomoranđe, kristal šećer oko 70 g i 2 belanca. Prvo ću da umutim penasto belanca i šećer. Ovdje dodajem koricu limuna. Ja volim limun, a može i pomoranđa koliko volite. I dodajem postepeno mlevene lešnike. Evo, ta gustina je dovoljna, znači 200 g sam potrošila, ovdje je ostalo 50. Gledajte testo kako je fino i baš je mekano. Slobodno ostavite ovako da bude lepljivo, jer ćemo sada dodajemo pomalo brašna i to je dovoljno. Podelit ću testo na par loptica. Pokrijte folijom da se testo ne bi sušilo i jednu po jednu razvlačite tanko kao jedan veći plitak tanjir. I tako ponovite i sa ostalim lopticama. Svaku koricu premažem puterom, možete da koristite i margarin i slažemo jednu preko druge. Poslednju koricu stavljam, pa ćemo lepo rukama da spustimo skroz dole testo, a onda ćemo oklagijom da razvučemo u jednu tanku koru. Slobodno ga okrenite. Evo, razvukla sam jednu veliku koru, jer hoću da pravim 2 štrudle odjednom. I sad podelim testo na polovinu. Jednu ću da filujem sa orasima, a jednu sa lešnicima. Evo, stavite svoj pleh i otprilike isecite ovako 2 lepe kore. Treba nam džem, ja ovog puta imam od kajsija, i stavimo samo po sredini. Pa onda preko džema ide onaj fil sa lešnicima. Ja volim dosta džema, tako da ću da stavim. Džem možete po želji, onaj koji vi volite, ali po receptu ide kajsija. Evo, to je dovoljno. Sad stavljam fil sa orasima na jednu štrudlu, a drugu sa lešnicima. Pošto fila baš ima dosta, slobodno stavite, ukoliko volite da vam bude bogata ova štrudla, onda stavite sve na jednu, a ja sam napravila drugi sa orasima, tako da ima baš dosta. Sečemo trake, ovako, malo šire i pod kosinom. I sa druge strane isto. I sad lagano samo prebacujemo jedno preko drugog. Zavučemo ispod. Evo kako je
fina. Evo je prva. I sad ću da je prebacim. Pažljivo morate da je prebacite u pleh. 2 žumanca koja su nam preostala. Malo mlijeka stavimo i premažemo. Rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo ih oko 30 minuta. S tim da stavimo foliju ili papir čim porumene. Štrudle su se prohladile i sad je samo potrebno malo prah šećera preko. Mi smo već, kao što vidite, probali. Prelepa štrudla, lisnata. Ova je sa lešnicima. Jako je ukusna. Kombinacija džema i lešnika je stvarno nešto predivno. A evo je i sa orasima. Prepuna fila. Predivna za našu porodicu, za goste, kad nam dođu, stvarno jedan divan kolač. Videli ste da ništa nije teško da se napravi. I ovaj badem stvarno daje savršen ukus. Eto, ja se nadam da ćete da probate i ovaj recept. Pišite mi u komentarima. Hvala vam na velikoj podršci, na divnim rečima koje mi pišete svakodnevno. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.